Zdravo drugari, srećan Uskrs! Nadam se da se lepo zabavljate kod kuće sa svojim roditeljima i za danas će vam biti potrebna stolica s kojom ćemo da vežbamo. Pa da počnemo! Prva vežba, trčimo oko stolice, ajde. Na moj znak menjamo pravac. Odlično! Sljedeća vežba, ruke stavimo na struk i skačemo sa obe noge, kao zeka, taman za današnji dan. Nadam se da ste dobili lepe poklone od zeke. Ajde da počnemo! U krug. Stop! Odlično! Sljedeća vežba, sedemo na stolicu i ruke stavimo iza glave i radimo trbušnjake. Podižemo levu nogu i desnim laktom treba da pipnemo levo koleno. Vratimo se, pa onda levim laktom, desnom kolenom. Vratimo se. I tako 10 puta. Možemo da počnemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Odlično! Sljedeća vežba. Podižemo nogu ispred sebe, vratimo, pa drugu nogu, vratimo. U redu? Možemo da počnemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Sada ćemo da pljesnemo. 1, 2. U redu? Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Odlično! Sljedeća vežba. Uhvatimo se za naslon. Malo raširimo noge u širini naših ramena. I radimo čučnjeve. I pridržavamo se za stolicu. U redu? Možemo da počnemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Odlično. Sljedeća vežba, uhvatimo se za naslon, raširimo se, malo se od stolice udaljimo i glavu između ruku, tako da istegnemo leđa i zibamo se na dole. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ispravile su nam noge, nisu savijene u kolenima, nego ispravimo noge. Ajmo još jednom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Odlični ste. I posljednja vežba za danas jeste da se uhvatimo za stolicu ovako i trčimo u mestu, tako da zabacujemo noge jako, ne lagano, nego zabacujemo jako. Ajde. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Još jednom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Super!
Nadam se da su vam se dopale ove vežbe. Vidimo se sutra da zajedno vežbamo. Ćao!